Ko nam je ono? Jo, jo. Jo, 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 jo. Ko je ovo? Ko nam je ovo? Pa kako deš? Pa joj, di si Jan. Ko je ovo? Kaj bi ti? Daj mi očavu. Pokro me frajer. Ja sam ten fiš. Bog ten fiš. Ko nam je ovo? Kakva zorkica? Prvi tu isto da nema. Još ljudi. Ugasi tamo gdje.